kako to Mijo Mijatović Partizanovac, a Pedza Mijatović Hajdukovac? Pa eto, tako, čini mi se da sam od samog djetinjstva bio nekako svoj. Sve nešto u kontru. Ako svi navijaju za Partizan, ja moram da navijam za neki drugi klub. Zvezda mi nije bilo simpatično. Ali zvali su? Ni tada, a ni sada. A Hajduk je bio popularan klub u to vrijeme, sjajnu generaciju i puno ljudi iz Crne Gore je navijalo za Hajduk. Tako da sam ja navijao. Ali Zvezda je zvala, ali su rekli moraš prvo u vojsku dok Pixi ne ode u inostranstvo. Pa nije. Zvezda nikad, možda su negde su možda imali neku ideju da me negde nekad dovedu, međutim, bila je to teška priča iz prostog razloga što je Dejan Savićević godinu dana pre toga otišao u Crvenu zvezdu, pa onda bio Pixi u Crvenoj zvezdi, pa Robert Prosinečki, pa je tu bilo puno igrača i vjerojatno im ja tu negde nisam ni bio potreban. On prilike, ajde šta će nam i on. Tako da sam završio u Partizanu i hvala Bogu što sam završio u Partizanu.